Miloš Obrenović je uklanjao političke protivnike, gušio je pobune, vladao je sam. Danas ga zovemo osnivačem moderne Srbije. Čekaj, stani malo. To nije mala stvar. Ako neko danas radi ovako isto, kako ga zovemo? Sad, priča o Milošu nije jednostavna, ali jeste neprijatna. Posle 1815. godine rat je bio gotov. Turci priznaju Miloša i Srbija se ponovo vraća na političku mapu. I sad bi čovek rekao, gotovo je. Nije. Borba za vlast tek počinje. Oh shit, here we go again. Petar Nikolajević Moler kaže Milošu, ne možeš da vladaš sam. Traži podelu vlasti, traži ograničenja, odnosno drugim rečima, traži kontrolu vlasti. Međutim, Moler završava vezan, predat je Turcima i zatvoren u tvrđavu. Doduše, pokušao je bekstvo, ali nije uspeo. Na kraju su ga Turci uhvatili i udavili. Posle Molera uklonjen je i vladika Melentije Nikšić, optužen je za zaveru i ubijen po Miloševom nalogu. U tom trenutku više nema dileme. Ovo nije incident, ovo je obrazac. Protivnici ili nestaju ili beže. U isto vreme Karađorđe je pokušao povratak, i to tajno, preko grčkih heterije. Želeo je razgovor sa Milošem, ali za Miloša je postojao samo jedan vid razgovora. Karađorđe je ubijen na spavanju. Miloš tada ne uklanja samo čoveka, on uklanja simbol i svaku alternativu vlasti. Nedugo zatim proglašen je za doživotnog i naslednog kneza. Slučajnost? Teško. Međutim, narod ne ćuti. A few moments later. Požarevačka buna, Đakova buna, zavere i otpori. Ali sve se guši. Neko završi proteran, neko sakaćen, neko mrtav. Ali 1835. godine dolazi drugačija pobuna, Miletina buna. I ovo je jako bitno. Ona ne traži Miloševu smrt, ona ne traži nikakvu osvetu. Ona jedino što traži jeste ograničenje vlasti. Rezultat svega toga bio je Sretenski ustav, prvi ustav Srbije. Evropska štampa piše o Srbiji kao zemlji surovosti i nasilja. A kod kuće? Miloš se zakleo na ustav, ali zakletva kratko traje. Ustav je suspendovan. Jer problem nije bio ustav, problem je bilo ograničenje. Doduše, 1838. godine Turci šalju svoj ustav. Miloševa apsolutna vlast faktički prestaje. Savet bez njegovih ljudi, kontrola, a samim tim kraj. Već naredne 1839. Miloš je abdicirao u korist svog sina Milana i napustio Srbiju. Miloš Obrenović možda jeste bio neobrazovan, ali nije bio ni malo naivan. Vlast koju je gradio bila je lična, protivnici su uklanjani, a institucije su trajale dok nisu smetale. Sama reč diktator tada nije postojala, ali ako skineš reči i pogledaš ponašanje, pitanje se samo nameće.